Od cifre će vam se zavrtati u glavi. Miljana Kulić je nedavno imala žestok okršaj sa dečkom Lazarom Ćorićem Zolom i tom prilikom došla do fizičkog kontakta. Sada je Miljana zajedno sa Mirkom Gavrićem porazgovarala sa Ognjenom Amidžićem o toj situaciji. Mirko je pored mene, on je moj drug, on mi čini srećnom. Sada da imam priliku, tražila bih velikom šefu 900.000 evra da budem ovdje još 5 sezona, da ugradim novi mozak, da imam samopoštovanje. Bolje mi je da budem sama nego sa budalama. Ja sam sama sebi najveći neprijatelj. Ono što sam sinoć radila nije dobro, nisam dobro. Ne provodim ljude s ljudima posle abortusa. Sve su pravo bili šta su mi pričali. On je došao ovako i unao mi su facu i pričao da je za sve bilo pravo Saška Karan. Znao je šta ga ček. Bila sam u crkvi, molila sam se, ako se pomirim sa njim, zadnje mi bilo, kraj i tačka, govorila je Miljana, a onda je svoj stav u situaciji između Kulićevi Zole podelio i Mirko. Ona će sigurno ponovo prekrašiti svoje reči, jer to me ne čudi, to je Miljana. Imam razumevanje za njega i nju. Nekako imam utisak da je nestala ovde. Nije se posvetila sebi, kad dođe ne učestvuje. Samo reaguje na Zolu, govorio je Mirko. Ostaću dosledan sebi, isključujem srce, uključujem mozak. Ja bih sa njim izdržala još 2 nedelje i bila bih diskvalifikovana, govorila je Miljana.